Savez samostalnih sindikata Srbije organizovao je seminar o izradi projekata u skladu sa standardima Evropske unije. Cilj je da se sindikalci obuče kako da koriste ta sredstva. Učesnici su istakli da je ova edukacija od velike koristi za njih. Sve je više sredstava iz fondova Evropske unije, pa je vrlo bitno da se obuče svi kako uraditi projekat po standardima zajednice razvijenih evropskih zemalja. Rečeno je na seminaru koji je održan u Novom Pazaru u organizaciji Saveza samostalnih sindikata Srbije. Mi smo organizovali ovaj seminar za predsednike sindikalnih organizacija. Ovaj seminar organizuje Savez samostalnih sindikata Srbije, a želja nam je da naše sindikalce obučimo da znaju kako da pišu projekte za potrebe Evropske unije, znači za razne fondove iz Evropske unije. Učesnici kažu da je edukacija za izradu projekata od velikog značaja za njih. Veoma značajna, s obzirom da smo mi veoma malo pisali te projekte. Ovaj seminar će da nam omogući da naučimo da pišemo projekte u buduće i hteo bih zaista da se zahvalim organizatoru koji nam je omogućio da ove projekte i slušamo i da se obučimo. Nakon Novog Pazara ovakve edukacije biće održane i u Bosni i Hercegovini.